Gospodin Petrić ima pitanje, malo mislim da pitanja vezana za porodicu, tako lično, mislim da poštovani gledalci izbjegavate to, ali dobro. Koliko imate dece? Pa ja sam o tome više puta govorio u emisijama, imam troje dece za sada, ako da Bog, imaću još. Ja sam mlad čovjek, moj čukundjed je u 71. dobio sina, od koga ja potičem, kad on mogu u 71. Ja imam tek 54. Jesi imao vremena? Ima vremena za mene.